Znate što sam ja otkrio ovdje, na terenu, među borcima? Ne. Šta? Da mi ne možemo da izgubimo ovaj rat. Znate zašto? Ne znam. Zato što je sa nama Bog. Ceo svet, Amerika, Nemačka, Francuska, svi su se zavrli protiv nas. Samo on nije. On je sve vreme na našoj strani. Ozbiljno? Jel možete to malo detaljnije da nam objasnite? Vale. Ne, pusti Miško, ovo me vrlo zanima. Kako je moguće da je ceo svet protiv nas, samo nas voli jedino Bog? To je vrlo jednostavno, mladiću. Srbi su sveti narod. Šta su Srbi? Sveti narod koji je Božjom voljom naselio ove kraje. Srbi su ogranak Slovena koji su naselili ove kraje. Ne, Miško Dušan, to je netačno. Pre svega, Srbi nisu Sloveni. Nego ko su? Dozvolite objasniti. Sora na sanskritu znači nebo, nebeski svod. Sorabi, što je antičko ime za Srbe, su očigledno na našu planetu došli sa nekog drugog mesta. Ne zna se tačno odakle, ali je jasno da su ovdje poslati sa posebnim poslanstvom. Ne veruješ valjda Ljubiću u to što govoriš? Nego šta nego veruje? To se jako dugo krilo. Mirna, Sonja. Naravno, Cija je odmah bila obaveštena o nalazima naučnika koji su na ruševinama Mikene pronašli dokaze. Čekaj, da li si ti čoveče normalan? Ili svi vi koji serete o Srbima kao nebeskom narodu su u stvari takvi gadovi da to radite isključivo zbog para? Mladiću, molim vas, mene nemojte da dovodite ni u kakvu vezu sa novcem. Ja svoj narod volim iz dubine duše. Pa vi ste i napravili ovaj rat, idioti jedni. Vi koji zaluđujete narod vašim nacističkim stranjima. Vi terate hiljade, desetina hiljada mladih ljudi u smrt. Zarađujete na tome što je najgore od svega. Vi verujete u ta stranja, ali zato sedite u vašim toplim domovima. Ili u najboljem slučaju nekoj debeloj zaleđini. Dok mladići nestaju sa lica zemlja, žubrad jedna fašistička mamut jebem. Mladiću, kako se vi to ponašate? Pa kako se ja ponašam? Pa kako se ti ponašaš? Pa šta je to? Nemoj! Jebem ti mater! Oj, čupre jedno! Nemoj, molim, ko čemu? Nemoj, diski glave, nemoj! Jedan čup nego pokvarno Đuro, šta je bilo? Da se nešto nije pokvarilo? Skrenuli smo s koridora. Zalutali smo. Kako mislite zalutali? Da se ne možemo više... Šuti. Tišina. Nije to ništa. Šta ste su? Pičke, Bog te mazo. Šta da radimo? Šta da radimo? Ovo nam je poklon s neba, Enese. Direkt. Gospodine, da vam objasnim. Lijepo si. Ko upisana? Mi smo, znate, glumci. Ako ste slučajno gledali ovu seriju Cirkus u kući, pa tu igramo gospodin Živorad Kutlešić i gospođa Sonja Herman Kutlešić. Samo Herman. I ja, Miško. Gospodine oficir, ja vas molim da se ponašate u skladu sa, znate... A jesi ti onaj pisac? Jeste, on je pisac. Onaj što je... Napisao kad proleće zakasni, zatim žubor misli. Ma boli me ba kura za to, nego jesi ti bio na televiziji? Bio sam. Ja sam redovan u emisijama Lektira, zatim Ponoć i nokturno. Ne to, nego ono kad je počeo... Počeo ko? Šta? Rat, jebo ga ti. Jesi ti pozivao na čišćenje? Ja pozivao na čišćenje? Ne, to ste vi pogrešili. Ja nikad nisam, ne. Jesi. Lično ja sam te gledao na televiziji, na onom mitingu u Bijeljini, Đeli.
Ono kad si govorio da sve nas muslimane treba... Tako da je to bio on. Ne, to je sigurno neka greška. Ja, ba, ti si onaj... Ljubić. Jesi ti Ljubić? Nisam. Jesi. Ajde napolje. A izlazite kad kaže. Samo da objasnim, ja nemam s tim knjigom, uopšte ne znam ni kako su te knjige dospele kod mene, mislim, pa pogledajte fotografiju, to nisam ja, to je neko mlađi, pa to ko hoće da vidi, mislim, ne, molim, čekaj, ne, stanite, pa objasnite da to nisam ja, pa Sonja Miško, pa objasnite, gospodinu, pa to nisam ja, pa ja sam neko sasvim drugi. Pa to nisam ja, Miška, molite. Pa čekajte, ljudi, pa nemojte, molim. Pa stanite, ljudi, pa nemojte. Mili moji. Znate li vi koliko smo mi vas voljeli? Sve one vaše gluposti, keve mi, jebote. Kad bi samo znali koliko vas je Sarajevska raja voljela. A ti, što ti misliš? Za koga sam ja navio? Želju, Sarajevo? Jogbola? Za Zvezdu? Išao na utakmice u Beograd. U Bari, jebote, na finale Kupa šampiona. Ti si mi bio idol. Jesi jebao majku ako nisi. Mislio sam taj može sve. Da si mi tražio sestru Hatidžu, dao bih ti je. I biciklo. I psa. Vodi, majstore. Tvoje je. Majko, draga, čuj mi riječ. Umrijeti odlučih mladi. Ali slavno želim smrt. Čiste duše želim poći u podzemlje. Dolje svijeta. Gledaj. Razmotri sa mnom da li dobro govorim. Na me gleda zemlja sva. I helenski nam čitav rod. Da im naput krenem. Lađe da donesu trojslom. I da se Helena kazni zajedno sa Parisom, pa da spoznadu barbari da je jalov njihov trud otimati sebi žene našom zemljom slobodnom. Moja smrt je cijena za to. Stoga vječne slave sjaj čeka mene, koja donosim Heladi slobode dan. Domovini ti me rodi. Nesreći vlastitoj. Domovini stog i treba žrtvovati život svoj. A i ovo nek se zna. Ahilej, zbog života mog ne smiju sukob niskim, jer ga može snaći smrt. A smrt junaka jednog. Gora je do smrt, žena svih. Traži li Artemid od mene glavu? Život moj. Mogu li se ako smrtnik opirati božanstvu tom? Ne. Ne mogu. Zato dajem za Heladu život mlade. Evo me, na žrtvu vama. I nagrada Troje pad. To će biti mi spomenik. Moja djeca. Čast. I pir. Barbarin nek uvijek služi slavnom rodu helenskom. Helen neka bude vladar, a barbarin neki rob. Aj bježite odavde.
Slobodni ste.